Moj Aran, ovo je za tebe dres. Ja znam da nam je za Chelsea, tako da... Tako da boli im je briga što si ispao. Iskren! Nek mi je Pajo sretan, evo. Nek ste vi u 40 godina jednom ušli, hajde. Nekad, kad vas malo sravim. Ovo je baš gušt. Pajo, znači je bilo kad su poveli 2-0, svi se radujemo, skačemo ono... Ruka. Ti, neću brate, vas. Koliko si skočio, zamalo na teren da uđeš. Ali zamalo. Ja ću Chelsea, ali prisiljen sam da obučem ovaj dres. Pod prisilom, inače ne navijam, ali šta ću. Morao sam. Pozdravim sve navijače Chelsea. Pakleni navijač Barcelone. Vatar navijač Barcelone koji je slučajno povredio ruku dok je navijao. Dok je navijao, letio u teren, zapeo za reklamu i upao. Ne, zapeo je za Aldriniju. Ne možeš, ja bilo. Stavio pod ruku, eto. Trebao si leda staviti. Stio je, kaški. Dobro. Pa je to ne frizura ne. Pa još bolje, oče. Tek se sad vidi da navijaš za Barcelone. Prije toga sam mislio da navijaš za onaj... Ovo za onaj Leeds. Pa ne boj se da ovo ima. Leeds United iz Engleske, druga liga. Nekad bio dobro. Da boj se da nije samo da ovo. Bura, da iskrti mi leda. Ču, nekad, nikad nije bio. Iro, ajmo ga s leda mu donijeti. Nije teško. Kako rođa, ako čudno je... Leda da mu staviš. Kod je. Ali ja se nadam da će Bayern da dobije Intera u finalu. Ne, ma... Ne, ne treba. Jači Inter. Moritz, ali... Moritz.